Ja sam Neci, ovo je moj drugi klip. Ovo prije 24 minuta smo otvarali 5 pakala sličica. Pa, gore deda, joj, nemam blic. Joj, moram da upalim nešto. Nemam blic. A ja, koka. E, super. Sad se sve vidi. Inače, pogodite ko je tu, to je deda. Pozdravim deda. Pozdrav za dedu. E, to je taj deda. Onda tu i baba i tamo su kesaju parove, ako niste znali. Kesaj, kao što vidite, kesaj. Bukvalno, ja neću da dobijem copyright, tako da dosta. Ća. I... Šta snimam, sam se... Šta još mogu kažem? Ništa, eto. Evo ga tu i balon, isto volim da pimpujem sa balonom, kao što vidite. Ono. Ne smije da mi padne, ja sam fejla, ono. I eto, ljudi, to je to sve od ovog videa, pozdrav.